Udruženje građana Ternipe danas na Međunarodni dan Roma obeležava 10 godina postojanja i rada. Od svog osnivanja do danas ovo udruženje realizovalo je brojne projekte i programe. Trenutno su članovi i aktivisti ovog udruženja u skladu sa situacijom angažovani kao volonteri gradskog štaba za vanredne situacije i pružaju pomoć starijima. Volonteri su na terenu, imamo volontere raspoređene u naselju Rasadnik, Tijabara, Centar, Berilovac, Krupac, Prčevac, dakle pokrili smo sva mesta gde ima Roma. Mogu da kažem da su stari disciplinovani, koliko god je to njima u mogućnosti, njima je veoma teško, oni su navikli da budu stalno aktivni, da šetaju, da kupuju sami, ali su sada negde shvatili da je bitno da budu kod kuće i mi smo napravili svoju neku šemu, znamo kod koga treba da odemo, da kupimo hranu, da pomognemo oko svakodnevnih aktivnosti. Ovo udruženje preostale aktivnosti usmerilo je na online platforme. Sve naše projekte smo negde preneli na online neke kampanje, tako da pravimo neke različite video sadržaje, foto sadržaje, radimo sa našim mališanima preko online grupa, online radionice su. Eto, danas ćete imati prilike da vidite i nekoliko video zapisa koje ćemo izbaciti na stranici Facebook Udruženje građana Ternipe, gde će mladi govoriti o značaju Svetskog dana Roma, o nekim poznatim Romima i vidite šta naši mališani rade. Veliki broj projekata koji je Udruženje Ternipe realizovalo u prethodnom periodu odnosi se na obrazovanje mladih Roma i ekonomsko osnaživanje Romkinja. Mislim da možemo sa ponosom da kažemo da imamo najveći procenat obrazovane romske dece koje su završili srednje škole. Obuhvat dece u osnovnim školama je najveći u Srbiji. A takođe radimo projekte koje, eto sam rekla, se tiču ekonomske nezavisnosti Romkinja, jer Romkinje su pohađale razne obuke za manikir, pedikir i različita neka zanimanja i one se sada time bave. Prosto negde gledamo da naš cilj je da povećamo svest romske zajednice koliko je važno da budu jednaki članovi društva i da se uključuju u sve životne tokove većinskog stanovništva, da oni sami negde ne prave neku razliku i da budu ravnopravni u svakom segmentu života, a isto tako želimo i da prikažemo neromskom stanovništvu da su Romi jednako vredni, jednako značajni i ravnopravni članovi društva. Ovo udruženje nastavit će da realizuje aktivnosti koje će doprineti boljem položaju Roma.